Voditeljka Jovana Jeremić preživela je pravu dramu kada je ispred zgrade zatekla uništen automobil. Iako je bila propisno parkirana, neko joj je izbušio gume, uništio prednji deo haube i otkinuo retrovizor. Jovana je otkrila zbog čega ona misli da se ovo desilo. Rekla je, to je sve posljedica mog novinarskog rada, istraživačkog i studioznog sa temama iz naroda, ispravljanja raznih nepravdi kroz koje su prošli pojedinci. Ima ljudi kojima istine ne odgovaraju, pa pošto ne mogu da mi se suprotstave verbalno, onda im je lakše da mi slome retrovizor i izbuše gume, kaže ona za Blic. Jovana se izgleda uopšte nije potresla zbog ljubomornih duša koji su je uništili auto, pa je na kraju rekla da nastavlja svoj put, a to je put istine. I šta je jedan retrovizor kada je istina u pitanju, zaključila je Jovana za Blic. Pa sada, kada je dobila novi posao, a šuška se da je to na Pinku, verovatno je veća i plata, pa i šta je jedan retrovizor? Šta vi mislite, ko je ovo uradio Jovani Jeremić i zašto? Subscribeujte se na Trending News i lajkujte ovaj video.